Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas smo tu sa mojim bratom Vasilijem i igramo novu verziju Stickmana. Kao što vidite... Letit ćemo sa avionom. Nije To je bilo iznenađenje. Da, nije moglo da dočeka da vam kažem. Da. Letet ćemo sa avionom. A u sljedećem videu ćemo sa helikopterom. Pa u sljedećem... Zašto si to rekao? Nemoj da kažem. Za gliser. Bravo. Dobro ljudi, vi se kao pitate gdje je ovaj avion? Nema ga nigde, ovo je aerodrom bez aviona. E pa eno da. To je malo mučno, zato što ne može da se pojača. Uj. Kako si zalupio. Ej, u isto vreme se zateras. Gledajte. Pojačaj. Ali malo. Sad skreni. Ja sam to pre iskoristio. Najbrže i letimo. Inače je ponoć, pa tako. Nije ponoć. Nije ponoć, nego je mrak. To će vama da izađe neki 20 ujutru. Da. Dobro. Dobro ljudi. Pa sad, gdje ćemo sada idemo? Šta želiš? Gdje god ti želiš ćemo. Možda da idemo na one planine. Nikad nisam tu bio. Na koja? Na ovu veliku? Da. Ajde. Ajmo. Ako može tu uopšte da se sleti. Može. Ja sam jednom pokušao da prođem kroz njih. Nije. Ajde, sad. Sleći polako. Ne da udariš. I sad. Dole, tako, dole. I iskucali smo. Nema veze, možemo. To jedino ja mogu. Vidimo sad kakav je pogled. Samo je najviše. Da. Možeš to shvatiti. To je kamen. Parkour. Ali ne umem. Samo trči. To sam ja, kada sam se u staroj verziji zaglavio na kamenu, tako sam trčao. Ali onda je lakše. U onoj verziji je bilo baš. Odavde da izletiš sa avionom. Skoči. Ali nećeš umreti. Boing. Ja sam jednom probala sa visine da skočim i nisam umrela. Vidiš? Sam si to uradio. Uzmite javu. Daj skoči, ona je. Bolje bi ne bio. Ubite. Želim Jedan grad snimiti.
ali ne našu. Nije bila policija. Ali je iza mene bila. Jednom su mene zgazili, meni su istrošili sav health, nekako se igrica pokvarila, zgazili su me autom i ja nisam mogla ni da izađem, ni da umrem, ni ništa. Ja sam izašla. Mi sačekali. Sad uzmi. Super, čak i parkiran, ne možeš da kradeš. Mislim, ne možeš. Ako hoćeš, kradi. Ako me sad policija juri zbog ovog, zašto bi me jurila zato što... Ako nećeš na tu zgradu da se popneš, kraj puta skoči. Evo ga, avionić. Sad idi tamo. Ljudi mogu i da pucam. Sad idi na onu ogromnu stenu i da Prvo da se uzletiš. previše snada brzina. Sada Što sam pitao? Šta? Što sam pitao? Što me ne brzo zabedla. Dole. Hoćeš? Tu mi je trebalo da uradim. I ja tu sam. Pa sad plivaj. Plivaj do toga. Ili do bulicera.
10 minuta. Ne znam da je tačan, ali 10 minuta i 40 sekundi. sada dođi tu i idemo. I dalje nisam došao. Koliko brzo avionom, a koliko brzo, a koliko sporo kada pojavim. Ali avion je u vodi još stvarno. Zato što sam na pokreću. Ljudi mogu da uzmem ovaj čanak. Ne čanak, nego gliser ljudi. Ali neću. U sljedećem videu ćemo da uzmemo gliser. Ajde. Bože mi. Evo ga. Prica se? Stao ti avion. Ne. Dobro, ne kucamo. Ti radiš trikove dok ideš da malo. Ajde, sad. Tako? Sad idi na stranu. Neću. Volite. Ne želim. Ljudi, da obiđemo grad malo. Ajde da im pokažem. Ok. Idemo od naše kuće. Kako tamo? Izgledati! Počini od naše kuće. Ovo. Ovo je to bilo? Dole glavu i dole glavu i dole glavu. Vojnici ubijaju. Dobro ljudi, ako hoćete da vozimo gliser u sljedećem videu, obavezno bacite like, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!